Moj sljedeći gost dolazi iz sveta sedme umjetnosti, ali iz sveta pozorišta i sveta kulture. I kada pričamo o tome šta je u njegovom životu novo, od uvijek je radio i neke zanimljive predstave za decu, zapravo učio je decu kako da postanu glumci. Moj sljedeći gost je Lazar Dubovac, vi ga znate i kao mog rođaka sa sela. Ja volim tako da te najavim, tako da dobrodošao. Ako sam tvoj rođak sa sela, onda hvala ti. Ne znam odakle je tvoje selo, ali nema veze. Ne znam ja odakle je tvoje, ali, ali po istoimenoj seriji koja je emitovana u više nastavaka i u više sezona i ljudi su te zapamtili po tome, tako da moj rođak sa sela će ostati definicija uz tebe, ali ti radiš mnogo toga još. Da, još je sad bila repriza za vreme korone i to je odjednom me podsjetilo, podsjetilo ljudi u stvari na mene, tako da gde god se okrenemo, odjednom me opet prepoznaju. Pa ako ti kažem, televizija je moćan medij, bez obzira što YouTube hoće da je uguši onako, da je spljošti, ali televizija se ne da. Ali ti je otkrio jedan potpuno novi format za tebe kao glumca, to je kabare. Kad kažem, otkrio prvi put se mogu u tome da iskažeš, pa evo, da čujemo s prve ruke neke iskustva. Pa da, ja sam ga gledao mnogo puta i moja sestra je balerina u pozorištu na Terazijama, tako da sam nju gledao nebrojeno puta tamo, ali sam prvi put u životu ja bio na sceni i pevao, igrao i glumio. I moram da priznam da se divim tim glumcima. Dakle, kad neko kaže da su glumci s pozorišta na Terazijama glumci koji ne mogu da igraju teške dramske uloge, ja se ne slažem sa tim jer mislim da treba budeš mnogo dobar glumac da bi mogao u isto vreme i da pevaš i da glumiš, igraš i da se koncentrišeš na glavnu misao koju imaš u predstavi. Tako da sam eto prvi put u životu to radio, čak sam i pisao. Opa. Da, zove se Kabare ljubav i priča o tome kako jedan glumac kreće na put oko sveta da pronađe svoju ljubav. Sad, da li ljubav u poslu ili neku romantičnu ljubav, to je sad nešto... Pa li je nađe na kraju? Nađe i to kod nas. Znači, napravi ceo put. Put oko sveta, kao Jovan Čamicić. Pa, da, da, bukvalno obiđe pola sveta i na kraju shvati da je u stvari sve najbolje u Srbiji. Čak ima jedna divna rečenica, što sam ja napisao, ali je tačna, a to je da su Srpkinje spoj mediteranske lepote i balkanskog karaktera. Opa. I da nema ničeg lepšeg od toga, u stvari. Opa, složili bi se mnogi ljudi u svetu s ovom tvojom konstatacijom sada. Ali ono što mi je interesantno, ti si radio u jednoj školi glume i tu si bio jedan vrlo strog profesor, tako mi kažu neka deca, inside story, imam dragi gledalci. Ali interesantno mi je da sada radiš nešto što bismo mogli da opišemo kao projekat koji će se završiti filmom. Pa bih voljela da čujem šta se to dešava u Dečijem kulturnom centru. Dečiji kulturni centar Beograd mi je izašao u susret. Dočekali su me raširenih ruku, iako je korona, ali to je zato što već godinama sarađujemo na nekim drugim stvarima. Ali ovog puta smo se odlučili da radimo film sa tinejdžerima. Tako da ja pozivam sve tinejdžere da se prijave, da na sajtu pronađu broj telefona koji mogu da pozovu. Sajt je www.dkcb.rs, dakle sajt Dečijeg kulturnog centra, i tu će pronaći gluma pred kamerom za tinejdžere. Prijave se i do kraja sljedeće godine, školske, dakle do juna, snimit ćemo zajedno film. Dobro. Dakle, ja sam napisao tekst, ja ću ih voditi. Zamišljeno je kao radionica koja će trajati mesecima. Radit ćemo prvo na tekstu, prvo ćemo ga čitati, analizirati, onda ćemo početi polako da radimo kadrove, da učimo šta su kadrovi, šta je krupan kadar, šta je Ameriken. Ja najviše volim krupan kadar, odmah da vam kažem. Sve ovo ostalo ispod toga ne priznajemo. Pa da, onda se ne bi vidjela tvoja nova lepa scenografija. Pa dobro, može jedno dve sekunde, ovo sve ostalo samo ja, jel tako? Da, da, dobro. Tebe onda ne moram da učim uopšte šta je krupan kadar, ali klinci kada dođu ni ne znaju šta je to i to im je vrlo zanimljivo. I ne znaju da se ponašaju, a potpuno se drugačije ponašamo kada nas neko snima krupno i kada nas neko snima u totalu. Druga sredstva moramo da koristimo. Tako da eto, pozivam sve da se prijave. Znaš što ću da te pitam sad vezano za te krupne kadrove i za ovu neku popularizaciju te neke estetske hirurgije? Koliko je za glumice važno da zadrže mimiku? Da li je krupan kadar to nešto što je njihovo oruđe za rad i njihovo lice? Ja mislim da je mnogo važno i posljednjih godina je postalo to popularno da kad se pojavi prva borica, to mora da se popuni, odmah se jure ili kreme ono, na početku, pa onda kasnije ja si ne razumem šta sve stavljaju u lice. Dobro, kad si mlad, lako je tebi. Znači. Da, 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 da. Nisi bio žena i nisi bio u godinama, to je to. Ali meni je to malo sumano to da se radi, dobro. Pogotovo ono što stavljaju u čelo da kao se ne vidi jedna borica, da. Jer ako se ti iznerviraš, ako se iznenadiš i tako kako dalje, ti moraš da se namrštiš. Mislim, to je
potpuno logično. Ako smo mi kao voštane figure, onda nema glume. Pitam te to zbog toga što radiš sa mladim devojkama i sa tim tinejdžerima gde je lepota jako važna i taj krupan kadar kada nekome kažeš da li mu obrva stoji kako treba i da li je trepavica na mestu i kako prosto uticati na mladež da ne poklekne pred trendom estetskih ulepšavanja u tom nekom agresivnom smislu. Pa sad se vraćam na onu repliku od malo pre koju si izgovorila, a to je da se ja vodim kao neko ko je strog profesor. Ali ja uopšte nisam strog profesor, ja sam naprotiv drugar i zato me klinci vole, ali kod mene postoje pravila koje moraju da se poštuju. Dakle, ako te primim kod mene buckastog, moraš da skineš kilažu. Dakle, ima vremena kad ćeš u životu da budeš debel. Ja mislim da u 21. veku je nepristojno biti debel. Slažem se. Dakle, imamo sve mogućnosti da radimo na sebi, da se zategnemo, da smršamo. Dakle, ne moramo trošiti uopšte novac na teretane i tako dalje. Možemo pešačiti svaki dan. Da, evo su fotografije iz predstava koje sam ja radio. Možeš slobodno prokomentariš, ovo je Zlatan Umanagić. Zlatan Umanagić i Tašina Đorđević, ovo je Knez Lazar i Kneginja Milica. To su divna predstava. Ovo je Vila Grdana, to je posljednja predstava koju smo radili pre korone. Ovo je mladi Amar Mešić koji sad igra u Igri sudbine. Ovo je već Narodno pozorište, Dušica Novaković i ja. A o ovome smo malo pre privatno pričali, ovo sam ja na beloj steni. Ovo je moja baka koja ima 84 godine. Ovo je Tijana Mladenović, Tijana Čurović. Ovo je sad nova serija koju smo radili. Ti i drug Tito. Da, da, drug Tito i ja. Da. Serija Beležnica je nešto što je projekat koji si pomenuo, koji ima veze sa epohom. Vidimo te sa nekim brkovima, vidimo te sad sa nekom bradom. Pa znaš, malo čisto nam ispričaj, nema sada snimanja filmova, toliko nešto. Možda par filmova se snima, ali se snimaju serije u velikim količinama. Tako da Beležnica je jedna od njih, ali tako? Jeste, Beležnica je jedna od njih. Miroslav Lekić me je pozvao da budem deo te priče. I razlikuje se malo od svih serija koje se trenutno emituju kod nas i koje se trenutno snimaju. Malo podsjeća na Moldera i Scully. Znači neko istraživanje? Tako je, nećemo ništa otkrivati, nećemo pričati o tome, ima vremena. Serija će krenuti na proleće. U planu je da ima 12 epizoda i u glavnim ulogama su Anica Dobra, Svetozar Cvetković, Moma Otašević i preko 70 nas koji se pojavljamo u 2, 3 ili 4 epizode. I kada to možemo? Znači na proleće? Na proleće, tako je, na RTS-u će biti. Šta je sa putovanjima? Znamo te kao pasioniranog putnika. Vidim da ti vrlo teško pada to što ne putuješ, kao i svima nama, dragi gledoci, koji smo navikli da putujemo širom sveta i planete i kojima nedostaje dragi ljudi koje znamo na drugim kontinentima. Ali kako ti podnosiš kao neko ko mora kao kreativni radnik da se razvija, kao neko ko mora inspiraciju da crpi? Bio si nam kad si bio u Indiji svojevremeno, pa smo gledali tu različite neke fotografije koje si donao. Kako živi jedan glumac čije su nebo vezali žicu? Ovo je lepo je to rečenica. Imao sam tu sreću da sam neposredno pre ovo zatvaranje kuće zbog korone išao u Grčku. Bio sam neko vreme na Svetoj Gori i uživao, pronašao nekakav mir i onda kad sam se vratio me nije toliko ni uznemirila čitava ova priča. Međutim, kako je vreme prolazilo, kako je počelo... Stvar je počela da biva se teža. Tako je, i kako je leto dolazilo, u stvari shvatio sam da mi nedostaje putovanje, da mi nedostaje da odem negde. I sad znam, svi su obilazili Srbiju ove godine. Čak sam ja, evo, prethodni vikend bio na Staroj planini i svima preporučujem Zavojsko jezero. Je predivno, toplo. Kako Zavojsko? Zavojsko, da. Mnogi nisu čuli. To je ovde si bio sada, ne, na slici s ovim labudovima. Ne, to je ovde kod nas, Bela Stena. Aha, nisam uhvatila da najbolje dobro. I Zavojsko jezero, tu smo stali? Mogu da preporučim jedno i drugo. Dakle, i Bela Stena, divno ostrvo, čamčinjićem pređete za 15 minuta, bukvalno od Pančeva do tamo, i uživate dva jednostavna restorančića, plaža, mir, tišina, jedan od najljepših zalazaka sunca koje sam gledao sam tamo. Nisi bio u Ostružnici, to je zbog toga tako. Dobro, to smo malo pre pričali privatno, otići ću i tamo da obiđem i to. Dobro, ali definitivno putovanja su nešto što ljude koji su navikli da putuju i koji su navikli da komuniciraju sa svetom na taj način, ove godine su svi sputani. Kako si ti preživao kao jedan duhovan čovjek koji posećuje Svetu Goru da preživiš ovo sve? Pa moram da priznam da je bilo vrlo čudno, pogotovo što je moj posao odmah stao. Dakle, glumci su odmah prestali da rade, ja niti sam mogao da radim sa decom. Isto kao i frizeri. U školici. Da, pa dobro, ali frizeri su čak i mogli na Kvarnu da šišaju po kućama, a mi jedino da smo išli da glumimo po kućama. Dakle, od vrata do vrata, dobar dan, ja sam došao. Dakle, niti rad sa klincima, niti rad u pozorištu, stala su snimanja, sve je u jednom trenutku stalo i onda sam se susreo sam sa sobom.
i morao da otkrijem nove načine na koje ću da provodim svoje vreme, ali ovoga puta kod kuće. Dobro. Tako da sam svašta radio, pored toga što sam prvo čitao, pisao. Ti su prvo čistili kuću i kuvali, ne znam da si to primetio. I to sam, sve sam prošao, čistio sam kuću temeljno od poda do plafona. I onda sam počeo da šijem. Opa! Da, to je jedan od zanata koji ja znam. Imam tu sreću, pradeda mi je bio krojač, tako da sam to negde nasledio, genetski je zapisano, da i ja budem jedan od njih. Znaš kako to zanimljivo? Nikada o tome nisi pričao javno? Ne, nikada nisam pričao o tome. Čak i ovaj mašinu i mnogi kostime za predstave koje sam ja radio, sam ja šio. To objašnjava zašto uvek tvoja veličina, je li tako? Da. I to je jedan od onih talenta, kao bolje da ne otkrivam, da ne bi ljudi navali. Dobro, ali je zanimljivo. Zanimljivo je zato što može mnogo da ti pomogne ako tu nije, ne znam, kako se zove onaj u pozorištu što radi kostime kod vas. Krojač. Krojač, ima drugo neko. Ima kostimograf. Kostimograf, da. A, da, dobro. On crta. On osmisli, tako je. Krojač, Schneider, on je posle to prave. Tako da sam pravio maske. I to sam pravio razne modeli, to sam se šalio, kačio sam na Instagramu, modeli Laki 2020. Naravno, ništa nisam prodavao, delio sam... Ali je bilo, pazi, ispostavilo se da smo svi negde zavirili unutar sebe i našli neke, što ti kažeš, iskrivene zanate, iskrivene talente i očistili kuću, što je jako važno, i bavili se sobom. Ja sam onda uzeo neki stari nameštaj pa sam farbao. To se zove tehnika šebi šik. Jel? Da, to Saša se ti radio. Evo, još svašta nešto može da se nauči, dragi gledaci, u Grand magazinu, ako pažljivo, samo ako pažljivo pratite. U nekom narednom periodu, gde možemo da te vidimo, da li spremaš neke projekte, pošto znam da imaš ponuda za neke različite stvari koje se ne tiču samo glume, ne znam koliko možeš da otkrivaš, pa bih volela da ono što možeš podeliš sa gledalci. Ipak si ti moj rođak sa svema. Dobro, neke stvari mogu da otkrijem, a neke ne. Ono što je definitivno da je pozorište počelo da funkcioniše i da ćemo igrati predstave i u Dečijem kulturnom centru. Imam dva naslova na Akademiji 28, isto su za klince, škola za male detektive i Vila Grdana. A u Dečijem kulturnom centru od Ljubavi, zloća, onemoća, Marko Kraljević, Srednji vek, dakle... Epoha. Epoha je opet i to baš volim da radim i to je vrlo zanimljivo jer idemo na Kalemegdan i na Kalemegdanu se pet glumaca rasporedi na pet tačaka. Dakle, nije klasična predstava. Radionica opet. Kao radionice i onda grupa klinaca prilazi jednom po jednom i sa nama ulazi u razgovor i tako da na licu mesta pravimo predstavu u stvari. Znači, kod tebe sve neki noviteti. Gde mogu ljudi da te pronađu na Instagram profilu ako žele da vide šta radiš? Još nam to kaži da kaj. Lazar Dubovac, dakle, i na Instagramu i na Facebooku. S tim što je na Facebooku ćirilica, a na Instagramu je latinica. A, dobro. Hvala ti puno na ovom gostovanju. Znam da te čekaš neki sastanak. Danas su mi, dragi gledalci, svi gosti u žurbi, ali svi dolaze i svi uspevaju da gostuju, što me čini neizmjerno srećno, jer je ovo prva emisija. Nadam se da si doneo sreću u Grand magazinu svojim gostovanjem, pošto evo otvorili smo sezonu, bukvalno danas u tačnu podne, što bi rekao jedan čuveni filmski naslov, tako da puno sreće u daljem radu, očekujem te sa novim projektima i da se malo češće hvališ po društvenim mrežama. Evo, ja želim puno sreće i tebi i televiziji i po milioniti put ponavljam da uživam da dođem ovde, zato što ste vi retki ljudi koji nam pruže priliku da govorimo. Dakle, nije sve ono satnica, tri minuta, ajde brzo izgovori sve što imaš, nego sednemo lepo opušteno i razgovaramo. Čak i o smislu života. Čak i o smislu života, tako je, i gde naći sojenicu. Hvala ti puno što si bio gost danas.